kako bre, rešenje? Pa što se tiče ovoga i tako dalje. I najlekše sad se ja i ti odvojimo do nekog trećeg. Ti tamo? No ja, ako me toliko voliš da se odvojimo do nekog trećeg, jedan ti ja to ljubim. Pa donišeš i meni, i sebe, i malo. Ti me voliš, ti me voliš. Što voliš? Do koga? Zgodio se. Pričaš to? Kome pričaš? Zašto to pričaš preko dana? Majke, liči nekog verovarčete. Zašto pričaš to preko dana? Na mene voliš bolovite kurac. Nije tačno. Jedva bi čekala lepno što. U ovom momentu dobila trajn i iši. Ko? Ti ja. Evo ti mi ja. Opa, idemo. Moli tvoj. Milja najotigraš mesto, nisam videla od Nemanje, molim te. Nemoj da tverkuješ, može beba izleti. Lupa, glupa. Tako je, drugarice. Mi kako mrda dupe tom. Sad mi je jasno zašto Ivan nije dobro. Na ulici. Kako li to trese kad je gore? Uvijek nozi po lodi, tako. Uvijek. Ne, u ulicu ću to da radi, majka će mu gleda. Vi da dođete privatno kod mene. Ja sam ti rekla. Privatno. Pustite neku pesmu za tvrkovanje, Miljana će dobiti. Da. Pustite Doviću Brunica. Tverku, ajde Miljana. Pustite mi Toto Afrika. Ajde. Tu može. Čekaj. Ireka, pusti ono sve što smo prevodili ti sada. Da, evo, vratite snimljenu. Miljana, jel ti imaš snimljenu pesmu? Jel nemaš da pevaju nešto da igra? Čuti. Jel imaš li neku snimljenu pesmu? Ne, pevaj nešto za narkojene. A, Miljana? Pesmu? Ne. A ne imaš? Ja mi to liču na brojačice. Pa možeš da prođe. Mila, vidim si? Meni je vređenje. Pitam da li je liči. Kad ja znam da pevam, to neću da kažem. Bada bejs, na čemu? I'm on a bada bejs, bada bejs. Ajde, Miljana. Šta? Neće nadaš da peva ljubomorne. Ljubomorna sam na sve. Idi stavim tamo ispred kreveta, namorno. Idi i tvergu ispred kreveta, bit će ljubomorna. Naravno da sam je htjela da muđe u krevet.